Dobar dan. Evo jedna dečija pesmica za moju unuku Ivu. Evo novo proleće sa vama se budi. Mi smo mala deca, al veliki ljudi. Kada prve laste sa juga dolete, ta će biti sreća za nas svako dete. A kad svako jutro zraci sinu novi, za Ivu će osvanuti svi stihovi ovi. Pozdrav svima!